Sada ćemo pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, Blic na naslovnoj strani. Dragan Kobiljski, otac devojčice ubijen u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, a deca su nam ubijena sa vrlo jasnim planom. Loše nečinjenje je imalo ključnu ulogu u ovoj nezapamćenoj tragediji i podnošenje odgovornosti za izabrane postupke je minimum na koje društvo koje želi bolje ima pravo, napisao je Dragan Kobiljski. Tu ispovest prenose danas svi mediji. Patrijarh Porfirije kaže o slučaju Mirotić bizarna i apsurdna izmišljotina. Vujošević kaže budite iznad štetnih podela. Dakle, to je nešto što su također prenosili svi mediji juče. Tužilaštvo Levijatan je, da, o tome ćemo kasnije, naravno. Srpski telegraf, istina o najvećem sukobu u državi do sad. Vojska htela da sravni zgradu BIA. To je nešto što prenosi Srpski telegraf. Ameri šalju u Ukrajinu tenkove ubice. To je naslov u ovom dnevnom listu. Informer na naslovnoj strani je bruka tajkunskog novinara. Slobodan Georgijev, roditelji ubijene dece su u dilu sa Vučićem. Urednik na televiziji Nova S optužio majke i očeve mališana ubijenih u masakru Ribnikaru da rade protiv opozicije. To je centralni naslov. I Siniša Mali, ministar financija, kaže plate će do godine biti 940 evra. Alo na naslovnoj strani, srpskoj deci brane ćirilicu. Hrvati pod pretnjom novčane kazne na granici stopirali 300 bukvara koje je Srbija namenila našim đacima pred početak nove školske godine. I u ovom dnevnom listu također potresna ispovest oca ubijene devojčice iz osnovne škole Vladislav Ribnikar. Gutamo suze, suzbijamo krike, kaže Dragan Kobiljski. Vikend vesti na naslovnoj strani, država uz paore, ministarka obećala pomoć za štete od nevremena. To je glavna centralna tema u ovim novinama. Idemo dalje. Danas na naslovnoj strani Vučić se stavio iznad Narodne skupštine. Predsjednik, to je glavna vest i glavni naslov. Ja ovaj podnaslov, predsjednik Srbije potpisao ukaz o spornom zakonu o izgradnji. To je, dakle, tema u ovom dnevnom listu. Kurir na naslovnoj strani, ispovest Marina Andrejić, žena koju se sudilo za smrt sina Đorđa. I to je glavna tema u ovom dnevnom listu. Provokacija, Zagreb zabranio da srpska deca dobiju bukvare na ćirilici, i ispovest Dragana Kobiljskog također na naslovnoj strani Kurira. Politika, severu Kosmeta ponestaju namirnice i lekovi, posljedice jednostrane odluke Prištine, divlje deponije manji deo većeg problema, i to je naslov u Politici ovoga jutra. Novosti na naslovnoj strani, proterali naš narod, dižu muzej o zločinima Beograda, navodnim zločinima. Bavit će se navodnim zlodelima nad Albancima od 1918. godine pa sve do posljednjeg rata 1999. Leti Peri u Hrvatskoj zbog Dodikovog leta, bukti sukob Milanovića i Plenkovića u vezi sa posjetom Dodika Hrvatskoj. B92.net, freelancerima ističe rok, oglasila se poreska, i to je naslov na ovom portalu ovoga jutra i glavna tema. Da li imamo još nešto? Imamo telegraf.rs za ugradnju klime. U Smederevom tražili 22.000 dinara. Za te pare mogu još jedan uređaj da kupim. To je glavna tema na telegraf.rs. A mi Štampu ovog jutra prelistamo sa glavnim i odgovornim urednikom Informera Draganom Jovočićevićem i urednikom političke rubrike u dnevnom listu Politika Bojanom Bilbijom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam mnogo što ste ovde ovoga jutra. Evo, dakle, videli smo raznim temama bave se naše dnevne novine ovoga jutra. Politika se bavi situacijom na severu Kosmeta, tamo ponesaju namirnice i lekovi. Pa evo, kako vam se čini situacija tamo generalno? Pa Kurti, naravno, čini sve da Srbima zagorča život, da Srba više nema na Kosovu i Metohiji, pogotovo na severu, to mu je kost u grlu, ne može da zaokruži taj svoj zamišljeni projekat Velike Albanije bez toga, ali takođe je jasno da država Srbije neće dozvoliti da naš narod ostane bez hleba, bez mleka, bez osnovnih potrepština. Pronaći će se način svakako da se
ljudi snabdevaju, ali je zanimljivo da je to niko iz sveta, niko iz međunarodne zajednice ne obraća na to pažnju da polako ponestaje tamo robe. Pre svega robe iz centralne Srbije. Oni dobijaju sada, počinju dobijaju tu robu iz ostatka Kosova, ali naša roba koja je i kvalitetnija i jeftinija i na kraju krajeva ljudi i decenijama koriste to mleko, tu kravicu i to sve što vole. To im je sada uskraćeno i time on na simboličan način želi da pokaže kako on smatra Kurti da to nije Srbija, da oni zaborave na Srbiju, pa čak i na srpsko mleko, dakle da je sve to zabranjeno. I opet kažem, frapantno je da niko iz sveta ne reaguje na to, na tu jednu zaista ozbiljnu diskriminaciju, kršenje osnovnih ljudskih prava, ali tako je kako. Ali, kažem, i Srbija je i u prethodnim pokušajima, kada su to pokušavali, to je i Haradina i Radi uvodio one takse od 100%, pronalaženi su načini da naši ljudi dobijaju namirnice, ali naravno to je jako teško i prosto dovodi i našu zemlju i naš narod u jako tešku situaciju. Šta je vama od ovih vesti koje nam stižu sa Kosovom i Metohije i generalno u vezi sa Kosovom i Metohijom u protekloj nedelji, evo, najviše privukla pažnja? Pa, osim Ludo Kurtija, a njegova politika je potpuno ludačka i to nije nikakva hiperbola ili moje preterivanje, prosto njegova politika je zaista ludačka. Mislim da je jako važno to što su lideri Srpske liste bili u Vašingtonu. To je nekako ovde prošlo nezapaženo. Jeste, da. A to je zaista jako važno. Juče ste imali iz Prištine neke analitičare, imali smo to i u vestima svi, dakle, da neki analitičari iz Prištine kažu da je došlo neko, kako oni kažu, poslednje vreme u kojima su Srbi dobrodošli u Vašingtonu, Albanci sa Kosova više nisu. Dakle, to mnogo govori. Ja mislim da će neki na zapadu na kraju morati da shvate šta se tamo dešava i da preduzmu logične korake. Sve što se dešava na zapadu, sve što se dešava na Kosovo, prostite, sve je to ili odobreno ili naređeno sa zapada. Nijedan Kurtijev potez, ja sam siguran, apsolutno siguran, nijedan potez Kurti nije povukao bez bar prećutne saglasnosti ili klimoglava i sa neke zapadne adrese. Ne znam, ste videli juče, jedan nemački novinar piše o tome da zapravo britanski obaveštajci stoje iza te Kurtijeve, da kažem, moći. Britanci, Nemci, neko da. Pogledajte, on sad recimo kaže, možda će, ili kako je već formulisao, ne mogu više da se setim, apropo gradonačelnika ovih njegovih nezakonitih, nasilnih, ne znam kako bih nazvao, takozvanih gradonačelnika na severu Kosova i onda se javi neki Iljir Peci, ako sam mu dobro upamtio ime, neki od gradonačelnika, valjda on gradonačelnik Zvečana ili gde, i kaže, e pa neću, odbijam sugestiju iz Prištine, majke ti. I mi sad treba poverujemo u to. Da, da, da. Mi sad treba da poverujemo da neki Kurtijevi gradonačelnici na severu ne slušaju Kurtija, taman kao što treba da poverujemo da Kurti ne sluša London, Berlin, Pariz i koga sve, Vašington i koga sve ne. Pa naravno da ne. Nego svi igraju duple igre. Pokušavaju Srbiju da dovedu nemoguću situaciju, ne bi li onda naterali Srbiju da se odrekne Kosova ovako ili onako. Kratkoročno, srednjoročno, dugoročno. Ali to se neće desiti. I to neko mora na zapadu da shvati i da prihvati. I da kaže, pa čekajte, mi moramo da uvažimo na tom Kosovu i neke srpske državne i nacionalne interese. Ne mogu da se rešavaju problemi u regionu tako što ćemo Srbima sve da otmemo, tako što ćemo Srbima da sečemo glave kad god podignu glave, a sve druge ćemo da namirujemo tako što ćemo Srbima da otimamo sve državne i nacionalne interese. To dugoročno ne može. Ne može. Ne možete vi da pravite mirno, stabilnu i ne znam kakvu budućnost regiona tako što ćete najveći narod u regionu da tlačite. Ne može. Može kratkoročno, možda. Ali ne može dugoročno. Pogledajte šta rade, ne samo na Kosovu, pogledajte šta rade u Republici Srpskoj. Pogledajte šta rade u Beogradu, u Srbiji. Pa nemojte da mislite da ovi protesti imaju veze samo sa takozvanom opozicijom. Čekajte, jel mi znamo uopšte zbog čega oni protestuju ovih dana? Valjda su danas opet neke, jučer su bile neke, ne mogu pohvatati. Znate li vi zašto oni protestuju? Evo, ja sam se pitao jutros, juče gledam u Novom Sadu, veru ili ne. Pa ne znam, evo, ja mogu samo da kažem da su neki ljudi koji su recimo bili na tim protestima na početku, bili moji gosti prošlog vikenda, poput Radeta Veljanovskog, na primjer profesora, i on kaže da na početku izlazio, ali da je sada shvatio da ti protesti nemaju nikakvog smisla i da je prestao. I Veljanovski je shvatio da ti protesti nemaju više nikakve veze ili nisu imali nikada veze sa ubijenom decom u Ribnikaru i sa zločinom u Mladenovcu. To nema veze više ni sa čim, nikakve veze nema. Izvinite, juče sam video N1, to sam zaustio da vam kažem. Ostao sam šokiran.
Ja ne gledam meni jedan, ne mogu to da gledam, ali tako ponekad pogledam, valjda sam pomalo mazohista. Juče vidim, znači ne lažem, pogledajte na portalu Informera zaista. Dobro. Dakle, kaže voditeljka iz studija, građani u Novom Sadu protestuju zato što vlast nije sprečila rušenje drveća u Superćelijskoj oluji. Jel verujete vi u to? Da, zaista je tako. Ja, pogledajte, ne mogu sad da vam puštam, zaista je to rekla. Dakle, zašto vlast nije sprečila Superćelijsku oluju? Što reče negde neko, više sam zaboravio ko, mislim, u nekom jutarnjem programu sam gledao negde. Dakle, sve i da, ne daj Bože da padne meteor negde u Srbiji. Oni bi rekli Vučić je kriv za meteor. Kako? Pa eto tako što mi kažemo. Dakle, očigledno je da oni, da ovi njihovi protesti takozvani, koji su sad već valjda 13. nedelja. Da, dakle, pričat ćemo o tome. Jeste 13. Nemaju veze tako ni sa decom, ni sa bilo kakvim zločinima. Oni imaju veze s njihovom ambicijom da na silu otmu vlast. Početak i kraj priče. I o tome se ovdje radi. I to naravno podržavaju neki sa zapada. Jer im je cilj da uruše Srbiju. I preko Kosova i Republike Srpske i odavde iznutra preko ovih hejtera. I onda sve vam je to tako, znate. I sve to sve treba gledati kao jednu širu sliku. Evo ova vaša slika iza vas, široka slika centra Beograda. E, to treba gledati otprilike na taj način. Što širi kadar da bi se, i baciti što šire mrežu da bi se shvatilo. Znači, sve su ovo, kako bih vam rekao, one delići velike slagalice. Pa tek kad složite slagalicu, shvatite o čemu se radi. Evo, dakle, videli smo to, juče su bili ti 13, odnosno danas su. Su danas, je danas? I uče i danas i sutra, samo što se ne vide nikto. 13. ta šetnja, ti protesti. Evo, ja sam juče čak gledala neke analitičari koji su vrlo naklonjeni opoziciji i oštro kritikuju vlast, kažu da su ti protesti zapravo, umjesto da ojačaju opoziciju, oni kažu da su je oslabili, baš na tim televizijama o kojima je Dragan sad govorio. Kažu da su oni oslabili opoziciju, da se desilo suprotno. Pa kako se to desilo? Pa vidite, sad je glavna je priča sada, glavna briga je... I razjedinili dodatno, tako kaže on. U tom taboru, da li sada političari, posle eto 13 nedelja ili koliko, da li sada oni treba i formalno da budu na čelu tih protesta ili dalje treba da stoje u 5., 6., 10. redu. A pazite, reč je o ljudima, o političarima, o strankama koje organizuju, finansiraju te proteste. Dakle, potpunu organizaciju oni nose, ali oni nisu u vojstvu tih protesta, već neke druge aktiviste, manje poznate ili više poznate, ili neke iz drugog i trećeg ešalona svojih partija, manje poznata lica tu isturaju, ali ovi glavni lideri, oni ne žele da preuzmu odgovornost i da stanu na čelo tih protesta, iako ih oni organizuju i finansiraju, i očigledno i scenarijo prave kako će to sve da izgleda, i oni stoje iza tih političkih zahteva, dakle, koji postoje, to su zahtevi koji formulišu lideri tih stranaka. Nisu to građani formulisali, neki građani, sad vi i ja sednemo pa pravimo zahtev. Ne, nego lideri tih stranaka naprave sednicu. Videli smo i kako to izgleda kad se okupe oni u nekom kafiću ili negde, naprave to predsjedništvo svoje i onda oni tamo formulišu te zahtevi i onda građani neki ljudi idu i sa tim zahtevima, iako oni, kažem, i finansiraju i organizuju i stoje iza toga. I sad je glavna svađa ili glavna sukob, nejasnoće oko toga, da li treba konačno da oni stanu na čelo tih kolona ili i dalje da nekako stoje u drugom i trećem planu i da isturaju drugi ljudi ispred sebe. Šta to meni govori? Meni to govori da oni strahuju od toga da ukoliko bi oni preuzeli tu ulogu i tu odgovornost da se pokažu pravim licem, dakle, pred građanima kažu evo mi, ovo smo mi, ovo je naš politički protest, da bi tada izgubili praktično još više na tome, već i dalje se ta priča održava da su to protesti protiv nasilja. Iako, kako smo videli na slučaju Marinike Tepić, ja sam stekao bar taj utisak da nju uopšte nije briga ni za tu decu stradalu, ni za te porodice, jer ona je govorila sve suprotno od roditelja stradale dece koji su izneli zahtev da se te stvari prepuste istražnim organima, a ne da Marinika Tepić i ne znam koji još tamo u tom odboru anketnom, da oni sad istražuju kao detektivi, da oni sad izigravaju Sherlocka Holmesa, jeste, oni će bolje da urade to i od policije i sve to. To je bila čista politička promocija, dakle, želja. I onda kada ona kaže da roditelji nemaju tapiju na bol, znate, to je već prosto jedno otvoreno nepoštovanje, iskazivanje jednog otvorenog nepoštovanja prema roditeljima i njihovim legitimnim zahtevima. A ko će pre da kaže da li je taj anketni odbor u interesu tih porodica, žrtava,
ili nije nego oni sami. Ali dobro, evo šta je jedno od objašnjenja. Vi danas ali, se bavite samo da dovršim, evo jedno rečenje, samo što sam zapravo, zašto sam sad sve to rekao. Dakle, oni još uvek se kriju iza onog postera protiv nasilja i tako dalje, iako je više nego jasno da je to protest protiv Vučića, a ne protiv nasilja. Naravno. Ali se oni kriju iza tog banera i dalje i to povuku se malo u neke zadnje redove, ne bili prosto i na taj način još produžili i udahnuli život. Ali mislim da ta priča više nema nikakvog smisla. Ali evo šta je objašnjenje u vezi sa tim anketnim odborom. Ovo što sam malo precitirala, da su protesti oslabili praktično opoziciju, rekao je Ognjen Radonjić, on je profesor, znamo svi, dakle, vrlo oštar kritičar vlasti. Međutim, evo šta je objašnjenje u vezi sa tim anketnim odborom. Slobodan Georgijev, novinar, ovako kaže, vidim da se vi, Informer, danas bavi tom temom. On kaže, oni koji su organizovali proteste bili su optuživani da zloupotrebljavaju tragediju i da žele da zarade političke poene na roditeljima i deci, a sve to zapravo uradio Vučić jer njega nije bilo sramota da sedne sa roditeljima i napravi sa njima neki deal direktno ili preko advokata, svejedno. To je napisao Slobodan Georgijev u Vremenu. I u Vremenu. Dakle, čovek tvrdi sada da se predsednik Vučić, bez ikakvih dokaza, onako en passant, baš ga briga, tvrdi da se Vučić tajno, telefonom, ovako, onako, preko advokata, ne znam nije kako, seo sa njima pa se dogovorio da uradi ovo što je uradio oko anketnog odbora. To je toliko bolesno i toliko monstruozno da je to zasenilo čak i onu odvratnu, bolesnu i monstruoznu izjavu Marinike Tepić da roditelji nemaju pravo na tapiju na bol. Dakle, posle takve izjave bilo gde u svetu, bilo koji ozbiljan političar bi izvršio političko samoubistvo. Nestao bi, dezintegrisao bi se. Nikad se više ni pred jednom kamerom ne bi pojavio. Bilo mi neobično što se ona nije izvinila posle toga. Kako se izvinila? Ona je to dodavala još. Niko nije mogao... Evo ja kažem, ovde kod mene dolaze zaista analitičari koji su nekako naklonjeni opoziciji, ali oni su morali da... I oni su nekako rekli da je to zaista nedopustivo. Marija, se zvali Marija Niko dođe? Bilo je ono nedavno kod mene pre dva meseca. Ja sam je zvao kod nas na televiziju 10 puta, ne ja, moje kolege. Kod mene je bila, moram da kažem. I svaki put odbija da dođe. A zašto odbija da dođe? Pa neko objasni šta je to. Kakva je to politika? Ljudi, kad pričamo o tome da li oni žale neku decu i da li je ovo borba protiv nasilja i šta je ovo i da li je ovo borba za neku, da li oni zapravo imaju tapiju na bol, nemaju, šta imaju, Bog zna. Na ovom platovu koji je iza vaših leđa, tu su pre neki dan ove nedelje pumpali neki bazen, donosili suncobrane i brčkali se. Igrali lambadu i smejali se, upišavali se od smeha. Dakle, čekajte, taj Slobodan Georgijev koji je sad ovo napisao, koji je bezočno, bez ikakvog dokaza optužio predsednika Vučića da je napravio neki dil sa roditeljima ubijene dece u Ribnikaru, on zapravo optužuje te roditelje. On sad posredno hoće da kaže da su oni sendvičari, botovi, Vučićevci, kupljeni, plaćeni i tako dalje. Dakle, to je bolest mozga. Izvinjavam se što možda koristim preteške reči, pardon my French za sve koje ovo možda, ne znam, vređa ili im je teško za uši, ali to je istina. To je bolest mozga. Vidite, vi prvo, od samog početka to nije normalno. Vi ste zakazali prve proteste za dan, prvi protest je bio zakazan za dan žalosti. Pa su onda rekli, dobro, pomirit ćemo jedan dan, ali su odmah... Pa onda bi 8. maja, dakle, čini mi se, 5 dana posle. U danima žalosti oni su planirali te proteste. Oni sve vreme lešinare na najgori mogući način. I duvali u pištaljke, šta se nisu radili. I sve vam je tu jasno, ovo su što reče malo čas Bojan. Ovo nisu protesti protiv nasilja. Ti protesti su među vremenu i ne znam i što pričamo o njima 15 minuta već. Dakle, ti protesti su među vremenu gotovo samo ugašeni. Ali... Sve i da nisu, sve i da ih je tamo ne znam koliko hiljada, ovi protesti nemaju nikakve veze sa nikakvom borbom protiv nasilja. Kako? Lambadom. Ovi protesti nemaju nikakve veze sa bilo kakvom empatijom. Kako? Tako što se napijaju i upišavaju smeha na svakom drugom protestu. Da, ja verujem da su ljudi, građani neki koji su izlazili zaista na te proteste sigurno, iskreno, želeli da iskažu neko svoje, eto... Ma naravno. Jeste, bilo je takvih, ali sami ste rekli, profesor Veljanovski i mnogi drugi su shvatili u međuvremenu da ovo nema nikakve veze, apsolutno nikakve veze sa borbom protiv bilo kakvog nasilja. Dobro, nije on baš tako rekao, ali rekao da zaista je shvatio mnoge ljude koji su nekad šetali, a sad više ne šetaju. Marija, samo da, evo, poslaću vam, pa pustite kasnije u nastavku programa. Juče je na N1 voditeljka rekla da su protesti u Novom Sadu i zbog toga što vlast nije sprečila superćelijsku oluju da iščupa neke iz korena neka stabla koja su pod zaštitom zakona ili ne znam šta. Pazite, sad je Vučić kriv i za superćelijsku oluju. Ovo ima veze, ovo sve što gledamo na ulicama, jeste pokušaj nasilnog otimanja vlasti bez izbora od početka do kraja.
Kako mislite da je ovo sve što se dešavalo od tog 3. maja, kada nam se zaista desilo to strašno što se desilo? Neću ni da kažem tragedija, ali videla sam da Dragan Kubicki s pravom čovek kaže nemojte da nas nazivate decom stradale dece. Naša deca nisu stradala u nekoj nesreći, nekoj nepogodi, u nekoj, ne znam, nego naša deca su ubijena. Dakle, to što se desilo, šta mislite kako je evo na kraju, neću da kažem, ne bih da iskoristim neku pogrešnu reč, ali sve to što se dešavalo nakon toga, da li jednostavno mislite da je trebalo da se izbjegne ta politizacija po svaku cenu i da je ovo rezultat zapravo pokazuje da je to bilo pogrešno u startu, znate da se politizuje? Naravno da je trebalo, ali ja mislim da nije mogla da bude izbjegnuta ta politizacija, upravo o čemu je govorio Dragan. Znači, mi godinama već vidimo da za sve što se dešava ovdje se krivi Vučić. Dakle, apsolutno za sve, ali za sve loše, naravno. Dakle, što, evo, jutro sam video, mislim da sam jutro ili sinoć, ne mogu sad setim, krive Vučića za ovu afričku kugu svinja. Ja se ne šalim. Ozbiljno. Da, video sam to. Ozbiljno. Da, da, jeste. Da, razumite, videla sam i ja. Mi smo se juče isto dakle, se spremali smo, za emisiju, za šta ga sve... Da smo mi u Grčkoj sada, sigurno bi bio okrivljen za ove požare. Pa da. Garantujem tako. Da bi bio okrivljen Vučić za požare. Ne bi sad isključio da ga i sad, da je poslao nekog na Rodos da potpali tamo. I za ovo što se dešava također u Narodnoj stranci. I za to, pa naravno, ali za sve. Dakle, ali mi to vidimo godinama. I u ovom studiju pričamo o tome godinama. To je jedna matrica koja je primenjena, koja se čini pre svega zato da se prosto njegov taj politički kapital, taj ugled politički, da se nas po svaku cenu mora biti suzbijen, da se on svede u granice neke prihvatljive, kao što su za njih prihvatljive, naravno. Govorim i o onim nekim centrima moći koje stoje iza pojedinih opozicionih snaga ovdje. Mi znamo da su to i neke snage iz Evrope pre svega, da one prosto podržavaju ovdje proteste. Videli smo recimo Violu von Kramon koja otvoreno poziva preko svog Twittera, dakle on je funkcioner, značajan funkcioner Evropskog parlamenta i u svojoj zemlji je relativno bitan faktor i ona sebi uzima za pravo da podržava javno i otvoreno proteste protiv vlasti u ovoj zemlji. Šta bi bilo da neki funkcioner naše vlasti, i u Nemačkoj su bili nedavno protesti, duše tamo su se obračunali vrlo brzo. Jeste vidjeli kako to rešavaju? Vrlo brzo su se obračali. Na primjer, u Izraelu pre neki dan. Pa nema u Nemačkoj. Da, promolite glavu. Jeste vidjeli onaj snimak, imate kod nas na portalu. Promoli onaj demonstrant, krene da protestuje, da blokira autoput, promoli glavu iz one bankine, policija ga pogodi vodenim topom u nakazi ga. Tako. I to smrdljivo vodom ga gađaju, one stinky water. A si video kako kjerove huškaju na... Da, pa to vam je to. A kod nas država ne reaguje i dopušta tako, sve. Kada je ovdje policija reagovala? Kada su upali u Skupštinu i krenuli da ruše i da prave zlo i kada su upali motorni testeramo RTS? Ali tada je policija nije primjenjivala silu. Ušli u Skupštinu, ne kada su oni došli pred Skupštinu, nego kada su ušli u RTS. Samo u ta dva slučaja. I onda kažu nema ovdje demokracije. Ja se kako što se tiče RTS-a sećam da su iznosili demonstrante, budući su tada radila na RTS. Ima ovdje i previše demokracije. Kada se blokira neki bulevar, da li sad u Nemačkoj ili u Francuskoj, odmah izlazi policija i rastura to silom. Ovdje možete blokirati međunarodni autoput i to 30, 40 ljudi, 50, 100 ljudi, 200 ljudi izađe i blokira tu saobraćajnicu na nekoliko sati i nikom ništa. Pazite, nije to 30-40 hiljada ljudi. Vidite sada to insistiranje da se taj anketni odbor i dalje, uprkos toj molbi i ja, evo, tog dana kada se to desilo i kada je stopiran rad, obustavljen rad anketnog odbora, ovdje je kod mene u studiju bio recimo Vuk Jeremić i on je rekao da, za mene je to posljednja reč. Kada su roditelji rekli, zamolili da ne bi trebalo da bude tog anketnog odbora, to je to. Posle toga nema priče. Ali nije tako, ima priče. I dalje se insistira na tom radu anketnog odbora. Nisu to samo roditelji, nego su to svi roditelji. Znači, svi roditelji su stali iza toga. Dakle, da je to jedna grupa... I da je jedan stao, to ne bi trebalo se radi. I da je jedan roditelj rekao, nemojte, molim vas... Ali grupa roditelja. Ali ovdje su svi roditelji. Dakle, oni znaju zašto su... Samo da citiramo najtačniju rečenicu... Najtačniju. Samo da citiramo najvažniju rečenicu iz tog pisma roditelja. Molimo vas u ime naše pobijene dece. Nemojte to da radite. Svaki, evo ja se naježim kada vam ovo kažem. I neka Marinika kaže, e, hoćemo. I neki Zelenović kaže, e, hoćemo. I neki Srđan Milivojević kaže, e, baš hoćemo.
Pa kako vas nije sramota? Izvinite, što pitam direktno. Šta je tu zapravo? Lešinarenje i politikanstvo. Lešinarenje, politikanstvo i nedostatak bilo kakve politike. Vi ste malo čas rekli da gube... Ali kako je moguće da oni su svi dugo u politici? Kako je moguće da makar iz tog nekog ugla ne vide? A objasnite mi, Marija, kako je moguće da se svađaju s autoputevima? Malo čas Bojan pomenu autoputeve. Oni imaju podsvesni problem s autoputevima. E da, Dragan Đilas je podneo ovu krivičnu prijavu protiv NN-lica što je neko oteo 5 km autoputa. Mnogo mi je drago što ste pomenuli tu temu. I hvala vam za malo da to zaboravim. Dakle, odlično je što je Dragan Đilas ušao u tu temu. I video sam da je najavljen kod vas predsednik Srbije od 10 sati i siguran sam da će i o tome govori. Jedva čekam da čujem šta će da kaže. Dakle, Dragan Đilas priča nekom autoputevima. Čovek koji je, da vas podsjetim, za novu 2011. ne mogu više da pohvatam, otvorio most na Adi na koji se moglo popeti samo merdevinama. Nije mogo da nijedan auto se popinje na njega, ali ga je on otvorio, ali mu trebalo za kampanju. Dakle, taj čovek nam govori o nekakvim putevima i mostovima. I non stop priča kako je on napravio most na Adi. Samo da vam kažem, ovaj ovakav Vučić napravio 3 mosta samo u Beogradu, da ne pričamo o celoj Srbiji. Zaboravljamo Mihajlo Pupin, most ovaj tamo na Milošu Velikom koji prelazi i Kolubaru i Savu, najkomplikovaniji mogući most, konstrukcijski. Niko o tome ne priča. Nigde o tome nije fama. Ništa ne postoji. A ovo je samo most na Adi, most na Adi, most na Adi. I treći most koji je napravio Vučić, porušeni most u bombardovanju po obrovlje, napravlja novi preko Ostružnice. Znam, jer sam iz tih krajeva i često idem tim pravcem. Dakle, i u projektu su još 3-4 mosta koje se grade u Beogradu i oko Beograda. Pogledajte, sad oni pričaju nekom autoputevima. Isprdaju se s tim što je negde objavljeno da će Vučić da napravi više puteva nego Tito i svi prethodni vladari. Pa hoće, gospodo. Evo da vam kažem, skoro pa precizne podatke, nešto sam popamtio. Od Tita na ovamo, od Drugog svjetskog rata na ovamo, do 2012. godine, napravljeno ukupno oko 570 km autoputeva. Od 2012. do danas 450 km i pravi se još 500. Dakle, vrlo uskoro će taj predsednik Vučić da nadmaši sve prethodne vladare od Tita na ovamo. I neko kaže ne valja. Drugo, poluprofil autoputa. Poluprofil autoputa. I ko je ukrao? Očito pitamo Đilasa i Tadića i sve njih, ko je ukrao autoput iz njive u njivu od Lajkovca do Uba. To je izgrađeno iz njive u njivu, ljudi. Mi to zaboravljamo. 2013. godine, kada su krenuli u rekonstrukciju tog autoputa, sve su morali da sruše i ponovo da... Bilo od blata, od glina. Bilo od glina, od blata. Pravili su Potemkinovo selo od autoputa. Samo oko ovog autoputa, meni je to jako zanimljivo. Pazite, tu je otvoreno 5,5 km te prve deonice. Dakle, 3 trake su otvorene. Pazite, 3 trake, to je vrlo solidan put. Na mestu gde nije bilo nikakvog puta. Zašto je otvoreno? Iz 2 razloga. Prvo, da bi ljudi imali odmah jedan dobar put, kvalitetnu saobraćajnicu, da mogu da idu. Ne znam da li ste, ja sam bio u Merošini pre 10 godina. Ja se sećam kakav je to put bio. Njima je to idealno, makar i takav da ga imaju. Druga traka, ne znam da li ste vidjeli na ovim snimcima, ona se gradi vrlo intenzivno. Odnosno, ne druga, to je druge 3 trake se gradi, biće 6 traka. To se gradi, to će biti za nekoliko meseci takođe otvoren i taj put će biti ići do Prištine. Ali evo, dakle, što sam cela sa vama. A zašto je to bitno? Nisu razumeli ti koji kažu, koji svoju poslaničku grupu zovu Pravac Evropa. Oni nisu vidjeli da tu bio evropski ambasador, Žiofre, zajedno sa Vučićem. Pa naravno, Evropska unija sufinansira sa 40 miliona evra taj projekat. I zašto je to bitno? U ovim trenucima, jako je važno, kada imamo ovu eskalaciju na Kosovu, Srbija pokazuje primerom da je za mir, da gradi autoput ka Prištini, odnosno ka Merdaru, koji inače je neophodan našim ljudima tamo da mogu brzo da dođu do Beograda, Srbima sa Kosova i Metohije, ali simbolično pokazujemo da i u ovim najtežim okolnostima, kada je rat, kada su svi problemi, rat u Evropi, da mi gradimo autoputeve mira, tako se i zove autoput mira. I jako je bilo važno sad, dok Kurti hapsi, dok pravi čuda, da mi pokažemo da smo za mir, da ćemo mi otvoriti, eto, makar tih prvih 5,5 km. Ali šta će reći, samo me ovo zanima, šta će on reći, Dragan Đilas, kad za 3-4 mjeseca, ne znam za koliko, bude otvoren konačno i ta druga, taj drugi deo, kada ljudi budu išli, bit će još 5 km, još 15, još 30 će biti. Ali nije samo to, mi zaboravljamo, 9 autoputeva i brzih saobraćajnica u ovom trenutku se gradi u Srbiji. A budžet je nikad puniji. Oni su izgradili, izvini Marija. Opozicija promašila, dakle, temu. Marija, u Đilasovo doba, u Tadićevo doba, u Đilasovo Tadićevo doba, napravili su za 12 godina vlasti 0 km novih pruga. Mi sad imamo brzu prugu Beograd-Novi Sad.
Napravili su neuporedivo, ma smešno malo autoputeva. Pa eto, izgradili su autoputa koliko taj do Merošine. Dakle, kada je preuzeta vlast, kada je promenjen sistem, ja volim tako da kažem, 2012. godine, u budžetu je bilo 8 milijardi dinara, da. To je bilo dovoljno za pola plata i penzija u septembru. Ej, ljudi, mi smo bili bankrot. Mi sada gradimo, nije samo ovaj put Niš-Merošina koji se gradi, odnosno Niš-Merdare, nego je i Moravski koridor, 107 kilometara, nego je i Fruškogorski koridor, nego je i put, nego je autoput do Šapca, a onda brza saobraćajnica do Loznice, nego se završava od Požege 23 kilometara, najteže deonice od Pakovraće do Požege, a već je završena dokumentacija i uređena i pripremni radovi krenuli od Požege do Crnogorske granice. Ljudi, radi se, pogledajte Dunavsku magistralu, koja će spojiti na sve dole sa Golubcem. Ljudi, to su neverovatni pomaci. Brza pruga, juče je kod nas na Informeru ministar Mali pričao o tome. Mi ćemo brzu prugu do Subotice završiti pre roka. Ako dakle, pre to? Kraja sledeće godine. I oni kažu ne valja. Šta bre ne valja? Evo, mi smo imali od 2012. Evo, pred kraja ovog našeg prelistavanja. Imali smo od 2012. do danas brojne proteste. Podsjetili su nas prethodnih dana i na one proteste 1 od 5 miliona. Pa se protestovalo za vreme korone. Dobro se sećate toga. Pa i oko poplava je bilo. Raznih protesta je bilo u našoj zemlji u proteklih 12 godina. 11. Pa šta? Šta je, dakle, tu, ako se uvek nekako završi na isti način, tim nekim razočaranjem, da tako kažem, tog dela političkog spektra i tih birača njihovih, oni koji podržavaju opoziciju i tako dalje, i analitičara koji izlaze po raznim televizijama i govore o tome kako su, evo, i ovi protesti, jeli, propali, šta je problem, gde opozicija greši, da li imali opozicija bolju temu, imali bolji način da nekako se... svojim biračima. Naravno, opozicija pre svega greši time što oni nemaju, stvarno nemaju nikakvu politiku. I druga je stvar, jako važna, svi oni, ako pogledate te lidere, svi oni su bili jako važni šrafovi u prethodnoj vlasti, koja, kako je Vučko sve ispričao, znači zaista nema čime da se pohvali ta vlast. Ništa nije izgrađeno, apsolutno. Znači, 400.000 radnih mesta je izgubljeno. Pogledajte samo šta je bilo sa kursom dinara. Mnogi su to zaboravili. Da, da. Pa praktično, preko noći je kurs dinara prepolovljen sa 75 dinara na 120. Za 4 godine. Kakve 4 godine? To je za 2008, godinu dana. To je za godinu dana. Dobro, tada je udvostručen javni dug. Tada je bila svetska ekonomska kriza. Mm. I oni su rekli, izvinite, moramo praktično da svima nama građanima zavuku ruku u džep i da svima izvade po određenu 50% svotu. 50% vrednosti. Pa recimo 50%. Svakome je nas izvuka. Tada je udvostručen javni dug u tom periodu. Ja znam da sam imala raspravu, jednu polemiku s Borisom Tadićem ovde. Svetska ekonomska kriza. Čak su se neki ozbiljno govorili iz te vlasti bivše da je to šansa za Srbiju. Pa su videli kakva je šansa, izgubljena stotine hiljada radnih mesta. Ljudi odsecali sebi prste, to je katastrofa bila. Ima li opozicija, to je moje pitanje, bolju temu? Evo, ne mogu da definišu, da formulišu, ali zašto ne mogu? Zato se grade, zaista. Zašto? Ne mogu da imaju bolju temu. Zato što Vučić radi sve potpuno drugačije od njih. Potpuno druge rezultate. Pogledajte, korona je bila. Sve zemlje Evrope, tamo je bila prehrambena kriza. Imali ste probleme, imali ste čuda u Evropi. Ovde se to u tom smislu gotovo nije ni osetilo. Sve prodavnice su bile pune. Svega je bilo. Smejali su mu se što je punio sa pasuljem, graškom i ne znam čime, konzervama, ali brašnom. Ali zato je svega toga bilo. Šećera. Pa oni su dolazili iz okruženja da kupuju kod nas i šećer i neke proizvode, jer je to kod nas svega je bilo. I onda dolazi još veća kriza. Ovaj rat u Ukrajini. Energetsko ludilo u Evropi. Nema ničega. Inflacija podivljala sve. Znači, imate proteste u Francuskoj, u Nemačkoj. To su ekonomski, socijalno-ekonomski protesti. Zato što im se pogorša životni standard. Ljudi, prvi put posle Drugog svetskog rata je Nemačka ušla u recesiju. Da li znate šta to znači? To je za njih, ceo svet im se srušio. Ljudi su besni, ogorčeni. A vidite, kod nas... Iako mi vodimo suverenu politiku nezavisno, ne priključujemo se tom horskom pevanju u koju su oni svi ušli i zato između ostalog dobrim delom i stradaju, mi vodimo svoju politiku i nemamo te posledice. Kod nas i dalje ima svega. I samo kažem ovo, mislim da je to, svuda u Evropi imate tu inflaciju takozvanu uvezenu. Ima je dobrim delom i kod nas. Govorim o hrani pre svega. Da li vi mislite da Srbija, koja je vele proizvođač hrane, ne može da smanji cene hrane? To je apsolutno moguće. Samo dozvolite, evo, bukvalno rečenicu. Slobodno, nego za isto vreme moramo zbog reklama. Evo,
Srbija može da smanji cenu hrane, to što građani ne razumeju, može da smanji cenu hrane, ali onda bi došli opet svi ovi iz regiona da kupuju kod nas i došlo bi do veštačkih nestašica. I naša vlast kaže, bolje da bude malo skuplje, pa da i dotiramo građana, damo po 100 evra, 200 neku pomoć, nego da smanjimo hranu i da nam dođe do nestašica i da onda... Tako da, hoću kažem da ne znam, oni ne mogu da se suprostave ekonomskim rezultatima te, ove vlasti. Sve te proteste i sve to nezadovoljstvo koje postoje, ali ja se sećam ta tema Sava Mala, sećate se. Počinili su samoubistvo. Eto, to je sumiranje. Dakle, opozicija i ovim protestima samu sebe ubila. I to vi ste u pravu. Od poplava u Obrenovcu, kada su navijali za stotine mrtvih da plutaju po vodi, sećate se tih naslovnih strana, preko Sava Male, preko zaboravili smo svi šta su radili kad se gradila fontana, recimo na Slaviji. Zabijali se kolima u fontanu, utvrdili kako to ruše, sipali šampon. To je destruktivna ludačka politika koja ih je dovela dotle da danas, ja ne mogu da pričam o tim istraživanjima, a imam ih, gledam ih, imam se neke svoje izvore. Dakle, danas, posle 13 nedelja njihovog protesta, jedino sigurno cenzus od 3% prelazi stranka Dragana Đilasa i niko drugi ne. Ni Jeremićeva stranka, ni zeleni, ni crveni, ni narandžasti, niko. Svi su na ivici ili ispod, ili debelo ispod, 703%. To govori, to je rezultat njihovih protesta. I zato moraju da pumpaju te proteste. Tako je. Ko normalan može da podrži ovo? Ko normalan može kada čuje, evo, kada čuje Vučić je krivi za super ćelijsku oluju koja čupa drveće, ko normalan to može da podrži? Ko normalan može da podrži da kaže loše je što otvaramo autoputeve, loše je što imamo brzu prugu. Pa što oni kažu, sećate se kako su demonstrirali protiv metroa, protiv brze pruge, a onda se slikaju, selfije prave kako dolaze na proteste iz Novog Sada za pola sata brzom prugom. Ej, Vučićevim, po znacima navoda, oni ga tako zovu, Vučićevim vozom koji su prethodno kamenovali, dolaze u Beograd da proteste protiv Vučića, da viču, izvinite na izrazu, Vučiću pederu. Pa to sve nije normalno. Ali u kampanji su hteli da sruše spomenik Stefanu Nemanji i Beograd na vodi. To su zvanično govorili da ga prebace u... Gde beše? Da prebace u... Ova je rekao Marinkovu baru. A Beograd na vodi je... Da se sruši Beograd na vodi, da se sruši KD. To je zvanična politika bila. Ljudi, njihova politika je rušenje. Ali vidite, ja kad odem u Beograd na vodi, ja ne mogu da se opasuljim svaki put koga sve sre... Ej, pre neki dan sam... Glupo je što... Ali što je glupo? Sretnem onog Drekavca Srđana Milivojevića. I javi mu se namerno. Još šokiran gledao veno, Baguje, potko ti ovde, Srđane? Pa šta radiš ti ovde? Prethodno sam sreo i onog Todorića iz Đilasove stranke. Iz čije on stranke? Đilasove, Jeremića. Isto ga pitam, o, dobar dan, kako ste, gospodine Todoriću? Otkud vi ovde? Šta radite vi ovde? Zar se niste podavili? Gde ste kola ostavili? Zar nije dole poplava u garaži? Šeta čovjek po galeriji. I ne samo to, neki od lidera protesta jedan od 5 miliona. Neki od lidera tih Ne davimo Beograd. Ne mogu da pričam, to su tajni podaci. Kupili stanove u Beogradu na vodi. I vi to, Marija, znate. Vi živite gore u Sarajevskoj, znate, često ste u Beogradu na vodi. Kupili stanove, a protestovali protiv i tražili se neko hapsi zbog gradnje Beograda na vodi. E to vam je to. Imamo ozbiljnu državnu vlast i ozbiljnog predsednika koji ima plan i program. Neki bi rekli viziju, ja ne volim tu reč viziju. I koji gura Srbiju napred. E, i pa, onda moraš da ga optužiš za rušenje drveća, onda moraš da izmišljaš za svinjsku kugu, za razne stvari, za bilo šta. Ne bili. I to je prosto taj modus operandi da bi opozicija prosto održavala sebe u životu. Mora Mara da pusti reklame, inače će Srđan sve da raspokapsio. Ovo je privatna televizija, moramo da pustimo reklame. Samo da kažem svim onima koji će možda da kaže posle ove emisije da nije bilo drugog mišljenja, da smo mi ovoga puta pozvali bar 5, da tako kažem, neistomišljenika u odnosu na moje sagovornike danas i da su oni svi bili iz različitih razloga sprečeni da dođu. Možda su bili Beograd na vodi. Svi su na moru. Toliko im je loše da su svi u Hurgadi. Zaista su neki bili objektivno sprečeni, verujem svi. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju.